Netransparentno sufinansiranje medija, polarizacija, nepoštovanje kodeksa i propaganda samo su neki od problema medijske scene u Srbiji koje bi možda mogle da reše promene zakona o informisanju i medijima. Nacrt izmena je u pripremi, a prethodnih meseci smišljala ga je radna grupa koju je oformilo nadležno ministarstvo. Promene su između ostalog bile neophodne jer je samo u 2019. i 2020. godini za sufinansiranje medijskih sadržaja iz budžeta izdvojeno 2,7 milijarde dinara. Najviše novca za projekte dobile su prema istraživanju BIRN-a lokalne televizije koje se bave propagandom i tabloidi. Konkursi su daleko od toga da ispune svoju glavnu svrhu. Znači oni najmanje zapravo doprinose javnom informisanju, a mnogo više se koriste kao mehanizam da se finansiraju mediji koji su bliski, odnosno prijateljski vlastima i institucijama. Kako bi ti konkursi bili transparentniji i pravičniji, brojne tačke u novom nacrtu izmene i dopuna Zakona o javnom informisanju i medijima bave se projektnim sufinansiranjem. Da bi bili u javnom interesu, neophodno je pitati pre svega građane, pa i stručnu javnost, šta žele da gledaju, čitaju ili slušaju za svoj novac, smatraju udruženja. Smatramo da javni interes nije isti za svaki lokalni nivo i neophodno je da se uradi ta analiza koja bi između ostalog podrazumevala i određene konsultacije sa stručnom pa i širom javnošću oko potreba same te zajednice za određenim javnim interesom. Slaba tačka pređašnjeg konkursa, ali i zakonskih rešenja, bila je i kontrola kojom se utvrđuje da li je javni interes ispunjen i na koji način su potrošena sredstva građana. Zato udruženje traže da se u izmenama predvidi i evaluacija. Smatramo da mora da se uvede postupak evaluacije adekvatan koji bi upravo obezbedio da se utvrdi i da prosto samim građanima bude jasno i dostupno da li je ostvaren upravo na taj javni interes i da li su upravo njihova sredstva koja su podeljena na tim konkursima doprinala ostvarivanju tog javnog interesa. Koliko su do sada novca sa javnih konkursa dobili mediji u Srbiji može da se proveri u postojećem registru medija. Međutim, udruženje koja su u radnoj grupi za izradu radne verzije nacrta zakona, koju čine 34 predstavnika novinarskih i medijskih udruženja, državnih organa i institucija, smatraju da bi informacije trebalo da budu potpunije i preciznije. Tu se za sada upisuju samo podaci o javnim konkursima, mada i to postoji tu malih odstupanja, ali sva ostala davanja koja idu ka medijima zapravo se ne vide u registru medija. Tako da je za sada jedna od važnih stvari koje zakon treba da popravi, u stvari to da se registar medija zaista shvati kao jedno mesto gde treba da budu upisani svi podaci o državnom finansiranju medija. Jedna od bitnih promena koja je predložena je i uvođenje evidencije proizvođača medijskih sadržaja. Izdavači medija mogu da konkurišu na konkursima, ali pored samih izdavača mogu i druga pravna lica i preduzetnici da konkurišu. I kada govorimo o ovoj drugoj kategoriji, mi prosto nismo mogli da jasno vidimo put od trenutka konkurisanja pa do objavljivanja sadržaja u određenom mediju u ovom slučaju. Tako da ova evidencija će nam svakako jako pomoći da mi pratimo put i pomoći će transparentnosti svih ovih procesa da vidimo ko su ta pravna lica ili preduzetnici koji konkurišu konstantno na ovim konkursima i dobijaju velika sredstva i u kojim medijima se taj sadržaj plasira. Predlog jednog dela medijske zajednice jeste da Savet za štampu bude uvršten u zakon i da mediji koji nisu prihvatili njegovu nadležnost ne mogu da konkurišu za sufinansiranje. Međutim, ovo rešenje se u radnoj grupi dovelo u pitanje. Ja se nadam da će Savet za štampu kao takav eksplicitno i biti naveden u zakonu, ali još važnije je da se preporuke i ono što se dobije kao povratna informacija od Saveta za štampu zapravo i u praksi primeni u sprovođenju javnih konkursa. Kao što sam malo pre rekla, tabloidi koji učestalo krše profesionalne etičke standarde ne bi smeli da budu finansirani kroz javne konkurse, a zapravo se ispostavilo da su jedni od većih dobitnika kroz ovaj sistem finansiranja.
Inače, polazne osnove za izradu radne verzije nacrta su upravo one koje su definisane strategijom i akcionim planom razvoja sistema javnog informisanja u Republici Srbiji, a pomenuta tačka odstupa od oba dokumenta. O svemu ovome je i radna grupa raspravljala poslednja tri meseca. Tok je bio jako komplikovan i težak i ceo proces. Nažalost, u ovom trenutku bez finalnog dokumenta teško je doneti odluku i reći dobar je ili loš. Mislim da čak i kada sam nacrt bude pred nama, da će postojati određene odredbe koje će pospešiti sam medijski ekosistem, ali svakako da će postojati određene odredbe koje neće pomoći tome. Po planu, nacrt zakona bi trebalo da bude u javnoj raspravi, koja traje minimum 20 dana, a nakon toga odlazi na druge instance i plan je da se početkom sledećeg godine nađe pred Skupštinom.